Da prihvati, kako nema da prihvati. Ja povara koji? Sitna halifa. Ma ne samo što je halifa kao Omar ibn Khattab. Za koga penjeno sa sebe reći da ukane bali nebi, jer kane Umar. Ako posle mene imaše penjeno, će beš Omar. Se oženi Asim, sin na Omar ibn Khattab, s ova devojka. Ova devojka poslije rodi čerka, koja je čerka ja omaši za Abdulaziz ibn Marwan. Ne bio drag, Abdulaziz ibn Marwan. Ova čerka se rodi koji? Se rodi Omer ibn Abdulaziz, se rodi peti od halifa, koji porednosti nije peti halifa, ama bi nešto bio praveden. Site ulema mu dadova ime peti halifa, koji Omer ibn Abdulaziz, koji cijel narod se sobra i mu ika ti će vidiš halifa koji ne. To se zaključi doma, ne stekam halifa da vidim. Ne stekam da vidim halifa. Pred nas stane halifa, veše djelo, veše pol, veše kurbulozen. Koja stane halifa, možeš da mu izbrojiš rebra. Rebra ne mu izbrojiš 1, 2, 3, 4, zašto? Ja prašam je nevada žena Fatima, žena na Omer ibn Abdulaziz. Rekli, kako čovjek Omer? Rekli, vallahi, vi imate koji će namaz od njegu, koji će Kuran imati od njegu, ali to ima nešto što vi nemate. Koji to? Omer ibn Abdulaziz. Vallahi, to je toliko se plaši od Allah će reći tako. To je toliko noće klanja, noće namaz. I ko će početi da klanja, će početi da se trese, vallahi da go vidiš, će reći šoli sa bajri nema da stane živ. Muslimani ti će ostane bez halifa. Strah od Allah će reći.